Tako je. Hvala Marko, hvala najlepše. Ovo je bilo jedno izvanredno uključenje. Idemo sad do Niša, čeka nas Marija. Marija, dobro jutro. Šta se dešava u Nišu? Ima li kiše u Nišu? Dobro jutro, Katarine, vam u studiju, naravno našem kolegi Marku i uvek našim poštovnim gledalcima. Mogu vam reći, ne vidi se na kameri, trenutno je jako slabog intenziteta, ali je do sada padala i padaće tokom celog dana. Ne samo tokom celog dana, već izgleda i tokom cele nedelje. Tako da se najavljuju obilne kiše, nigde bez kišobrana na polju, ni danas, a ni narednih dana. Moramo reći da je takođe i temperatura dosta spala, za razliku od toplog vikenda, trenutno 16 stepeni u Nišu, najviša dnevna ići će samo do 20, tako da neće biti baš nekog toplog dana kao što je to bilo tokom proteklog vikenda. Ono što je bitno za Nišlije ovog jutra da znaju jeste da će mnogi delovi Niša sve do 17 časova ostati bez struje, ali evo recimo Episkopska, zatim ulica Jovana Skerlića, Stanoj Abunuševca, sve do 12 časova, od 9 do 12 časova, ali i mnogi delovi Palilule, Crvenog krsta i Durlana ostaće bez struje, kao što sam rekla, već do 17 časova, što možete pogledati na sajtu ukoliko se nalazite u nekim od tih delova grada kako ne bi došlo do iznenađenja. Evo još nekih informacija. Niš Stan i ove godine raspisao konkurs za najlepši ulaz u zgradi sve do 15. juna gde će se nagrada uručiti u iznosu od 50.000 dinara najlepšem ulazu u zgradu, a naravno stanari te zgrade će taj novac, kako je već najavljeno, potrošiti za samu zgradu onako kako se i oni sami dogovore. Ja bih ovo uključenje, s obzirom da se kiša već pojačava, završila jednom lepom vešću, a to je da je u protekla dva dana Niš bogatiji za 23 bebe. Toliko se sada iz Niša, mi se čujemo nešto kasnije.